I čao ljudi, danas ćemo igrati Five Nights at Freddy 2. Evo, počinje. Ja ovu igricu baš i ne znam dovoljno igrati, ali ja mislim da će biti dobro. Da bi smanjio zvuk. Idemo gledati kamere, počet ćemo od 1, 3, 4. Za sad nema nikog. Možemo staviti ovu masku. Najgore što tu ima onih jumpscare-ova. Možda instaliram Five Nights at Freddy 4, ali možda. Ili ovo Freddy? Ne znam je li tu bio, ne sjećam se. Sjećam se ovog na drugoj kameri. Je, to je on. Promijenio je položaj. Ja mislim da je. Tu još nema nikoga. Što je odlično. Možemo gledati ove kamere. Sad ću vidjeti jedno. Ne. Evo, je li ovo on, ja mislim. Nema ono dvoje. Ja mislim da je ovaj novi. Evo, ne. Kako se ova zove? Čika, ja mislim. Zašto je ova Danger? Dok Freddy, ja mislim. Upali svjetlo. Neko je ovo. Ovo je on. Kako se zove? Ja sam njega vidio. On jedanput samo skoči. Nema ga. Tu je njegova slika. Sad će mi iskočiti sigurno. Ovo je previše strašno. Tu je još ova čika. Nije strašno, nego nekako jezivo. Sad će on uskoro iskočiti. Evo ga. Bože. Nisam se baš prepao.
Evo ovdje ćemo završiti epizodu. Ćao ljudi.